Iako sam se kao mlađa bavila sportom, navika da se nečim bavim je prestala sa godinama i vremenom i počela sam da primećujem da mi telo, mišići ne izgledaju i ne ponašaju se onako kako bih ja volela i kako bi trebalo. A s obzirom da sam lenja kao i većina vas da radim neke vežbe, ove koje ću da vam pokažem su u stvari ona prava stvar. Zahtevaju vrlo kratko vreme, ne umarate se previše, a od života vam naprave čudo. Barem su meni za ovih 10 godina koliko ih radim. Zovu se tibetanske vežbe i pokazat ću vam sada koliko su jednostavne. Ono što je najvažnije je da vam ne treba mnogo prostora, ne treba vam nikakva skupa oprema, ne treba vam ništa od dodataka osim jednog starog ćebeta recimo ili nekog peškira koji možete da stavite na podlogu, koji vam za ovu prvu vežbicu ni ne treba. Prva vežba izgleda ovako. Stojite uspravno sa raširenim rukama, to se zove odručenje. Dlanovi su okrenuti prema dole i lagano, sasvim lagano, pogotovo u početku, počinjete da se okrećete u desno. Napravite tako lagano 3 kruga oko svoje ose i tu se zaustavite. I ako vam se slučajno zavrti u glavi na kraju vežbe, možete ispred sebe da postavite ruke ispružene i da gledate u spojene palčeve. Vrlo brzo će se sve vratiti na svoje mesto. Druga vežba takođe je jednostavna. Radi se u ležećem položaju. Legnete na leđa, ispružite se na vašoj prostirci. Istovremeno udišete, podižete noge i podižete glavu, ali samo toliko da se ne dignu ramena. Dakle, samo glava u vratu i samo noge do kukova. I lagano uz izdah spuštate i noge i glavu. To ponovite takođe 3 puta. Treća vežba radi se na kolenima. Uspravno kleknete, dakle ostatak tela je uspravan. Kolena su onako raširena u širini kukova. Prsti su savijeni na stopalima. Ruke stavite na leđa ili možete i na butine, ispod zadnjice. I lagano podižete glavu i zabacujete je unazad, savijajući se u kukovima vrlo malo. Udah je dok se zabacuje glava unazad i telo pomera unazad, a izdah je dok se vraćate. I kad se vrati brada na grudi, to je kraj treće vežbe. Četvrta vežba radi se iz sedećeg položaja. Sednete uspravljene kičme, noge su vrlo malo raširene, ruke su pored kukova, na dlanovima ste oslonjeni, prsti su okrenuti prema napred i uz udah lagano savijate kolena i dižete kukove. Podižete se u jednu vrstu klupe ili stola, a uz izdah se spuštate dole. Možda će u početku biti teško, ali koliko god da podignete kukove, bit će dovoljno. Peta i poslednja vežba izgleda ovako. Napravite neku vrstu visećeg mosta i krećete uz udah da podižete kukove, to jest zadnjicu prema gore, a uz izdah se lagano spuštate nazad i zabacujete glavu što više. Ako mogu pete što više prema podu, neko će možda moći da dodirne pod i tako se vraćate uz izdah u početnu poziciju. Sve ove vežbe počinju da se rade sa brojem 3. Dakle, 3 okreta, 3 podizanja. Tako radite nedelju dana, 7 dana. Sledeće nedelje podignete broj vežbica na 5, pa sledeće na 7 i tako stignete za 10 nedelja, to je 2,5 meseca do maksimalnog broja ponavljanja, a to je 21 put svaku vežbu. Ono što je takođe vrlo važno da se spomene, ove vežbe se preporučuju ljudima koji su stariji od 60 godina, što znači ako imate 20 godina, ovo će biti ovako lagano za vas da radite, a verujte mi da će vam doprineti da se mnogo dobro i lepo osjećate i ako ovakvim vežbicama započnete svaki dan, onda će vam se prvo popraviti fizički izgled, zdravstveno stanje, a onda će, verujem, početi neke druge stvari da vas zanimaju u životu. Tako sam ja došla do joge, zatim do emisije Kosmos, do nekih raznih ljudi koji su me spojili sa nekim drugim ljudima i čitav život dobio jedan potpuno novi, drugačiji, mnogo lepši i zdraviji smisao.